ljudi, dobrodošli u stream. Danas ćemo igrati box fightovi i tako. Svi se lajkujte, svi lajkujte i sabajte se. Ja ne znam kako se zoveš. Alad, žiš. Bravo, Aleksa, mutat ću se, samo se ne deri. Krepa i nubavi. Nubi igramo i tega. Malo mi je veliki ping, ali nalaz. Ja ću to mutam, ja ću to mutam, Aleksa. Ali kako mi baguje ovako, brate, zašto? Kako, zašto mi baguje? Vjerojatno će ti to popraviti. To je malo na početku, vjerojatno. Kako nisi primio hit, ja ne kontam. Sad i nam mi radi sve na streamu, vjerojatno radi. Ljudi, izvinite ako zapucava stream, malo mi je loši net, pa... Pitao te je Alex, jesi ga mute? Jes, zato što se lik dere mnogo. Ma, mutao sam ga. Aleksa, nemoj to! Ne ti imamo se. Da, mnogo. Koliko mi zapucao? Što mi zapucao ovako? Ovo ti štrima. Sad ću sine da te sviđa, nabiti ti pitek. Pitek sviđa. Alo, pitek, mutao sam te, ali nemoj stvarno da psuješ. Please. Ne psuješ. Stvarno nemoj, zato što ne bilo lepo. Ne bi bilo poželjno. A ti se psuješ kad ne streamaš. Pa, kad ne streamam. E, Panto! 221 je bio ping. To sam ti ubio. A to što si bio... Što? Ne zove! Ne mogu, brate. Pa, volite uvod. Čim, kako mu zove ubiti? Ana, neko nebitan me zove, neka Siša malo me zove. Aj, dobro se još jednom kikaću te, bra, kikaćemo te. Kikajte me. Nemoj da psuješ. Aj, kikaj me. Rekao je kikaj. Kikaj ga, gim. Znači, ti psuješ kad ja psujem. Vaš, sad si izlači. Jo, ma to, a ne. Ne. Dobro, pa to je malo golaj. Ili njuti će osoboditi. Hajde, kipaj me! Hajde, čekam! Gledam će samo ja, brate, ti odmah ne odrstu. Ljudi, bit će bolji stream, njuti sam ih obojicu. Bit će bolji stream baš. Mogu sam da ovo...
Te vidjeli ljudi kako mi hita kroz zid? Easy. Nice. Almost perfect. Voda se ti imate, srči ćete odaviti. No, spobak se čeka na editu. Jo, čujem vas i u Fortnite. A dobro, vrate, inače, da mi nije ping veliki, klepo bi ga, laganicu. A koliko ti je ping? Pa prije. Meni 156. Ti meni daš glavu i ako me pogodiš... Da, vidiš, ja sam tebe sad pogodio i nije se računao hit. Znači, tebi je sigurno ping 2. Nego ne da kažeš, kao da budeš mudan. Aha, jedi bona, kad ti treba odmah zove mene. Ajde, ćeš na ovaj stran stream. GG. Mega uglavu pogodio. Tebi kasni gradnja, e? Šta? Koliko je to moj zid? Ja moram da pogledam u streamu, brate, edi. Koliko je to moj stream? Nije, brate, ja sam dotavio. A ne mogu, brate. Kasni mi... Čuti, Aleksa, kasni mi gradnja mnogo. Ne, jepika. Pa mi utaj me, Bora, ja ću pravama kod. Bora, za svoje vreme da čujem, tako da...
mutaj me. Stavit ću muto. Jednako... Ali davaj, brate, vidio sam da je bio hit i nije se računio. Zašto? 2-1. To je 2-1, brate, i tebe i njega smiju. Kako si ti imaš nadam? Ja sam ovo, ovo je bilo znaš. Ja ću možda za još posle 2-3 partije dugašim stream pa da ga ponovo upalim, da mi manji ping budi. Pa, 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 pa. I posle tražiš da te ne mutamo, kukaš. Pa ja ne vidim da me ti mutaš. Aimbot. Aimbot, kad ti je ping veliki, gdje god da pogodiš, hitat ćeš lika. Možeš i kroz igre da hitaš. Šta? Jesi ti teo se healaš ili pošto nešto si bio čučno, Aleksa? A? Gde si ninja? To je left ovaj. Pantor, nisi ljut, je? A? Je li, Pantor? Upita što si ljut, posto, bravo. Redo te ja hitam, ono što ti mene moraš. Ali zašto, brate? Hitam te, ne računa se hit! Sad ćemo u streamu da imamo da li za report ili nije. Ovaj drugi dobro, ovaj drugi sam to mašao, prvi je... Jebi. Dobro da je drugi četiri, da te remove. Mogu si malo doladiš. Ne bi bilo loš. Mogu svoj prst, pustiš prst sa ERA. Sve kao batit ću nešto sam ljuto. Ček sam ne nešto. Uvijek ću na streamu da si mi ljuto. Dobro. What the fuck? Sad ja malo tako. Hakir, speme. Evo, gaši stream. Evo.
I ljudi, to je to stream, nadam se da se svidio, ako jeste bacite like i subscribe, mi se vidimo u sljedećem streamu, pozdrav.